I dalje Srpska radikalna stranka na prvom mestu. U ovom trenutku vidimo 27,7% osvojenog biračkog tela i oko 1.070.000 glasova. I sad ćemo biti hrabri pa ćemo vam reći i koliko bi eventualno sa ovakvom raspodelom osvojili mesta u parlamentu. To su 82 mesta u parlamentu. Demokratska stranka Srbije je druga, sa oko 695.000 glasova, to je oko 18%, i 53 mesta u parlamentu. Dakle, nezvanične procene rezultata izbora koje su... Došao je i taj dan da srpski narod više da se ne pati, da smo ove dosmanluje sigli sa ove vlasti, da će Bog da nikad više i ne dođu, da ne upropaste ovu našu državu što je ostala od nje. A da će Bog, bit će i Karlobag, Ogulin i Virovitica. Neki naša desta znaju da se prekrste, a ove dosmanlije, ove izdajničke, skinu su me s vlasti, hvala Bogu, drago. Srpska radikalna stranka je negde na otprilike 85 osvojenih poslaničkih mesta. Hoće li to biti neko mesto manje ili više? Bitno je samo da bude 84, da imamo trećinu poslanika u parlamentu i da oni koji su mislili da menjaju ustav bez nas na to jednostavno zaborave. Ovo je sad otvoriti. Prema, smutka, ima. Sad sam otvoran, ja?